Evo nas u emisiji The Teenage Star. Danas za vas imamo pripremljen jedan prilog. A koji je to prilog? Hajde da pogledamo. Po prvi put organizujete ovu akciju Očistimo šumicu. Kako ste došli na ideju? Pa Demokratska omladina opštine Kovačica u saradnji sa klubom studentske omladine Kovačica u neformalnom razgovoru, pošto smo mi u suštini svi prijatelji, smo došli na ideju da očistimo šumicu, jer ovo je toliko predivna šumica i jedina u Kovačici, a dosta je zapuštena. Pa smo u tom razgovoru došli na ideju i onda počeli da razmišljamo kako bi to moglo i tako je došlo do toga i evo sada, hvala Bogu, i realizujemo tu našu ideju. Ko sve učestvuje u ovoj akciji? Učestvuju Klub demokratske omladine opštine Kovačica, studentski klub, klub studenta Kovačica, pardon, pravilan naziv, klub studentske omladine Debeljača, klub studentske omladine Padina. Ko vas sve podržava u ovoj akciji? Ja bih pre toga samo spomenuo da su uključeni, znači, klubovi demokratske omladine, mesni klubovi, gde su omladinci iz Crepaje, Debeljače, Uzdina, Padine, Kovačice i Idvora. A u akciju nas je podržala, nas je pre svega lokalna samouprava, na čelu sa predsednikom opštine, takođe i predsednikom skupštine, i podržala nas je naravno i mesna zajednica, koja je trenutno nam je i prisutan predsednik mesne zajednice Martin Zloh. I u suštini komunalno preduzeće Elan, sa njima smo u saradnji u ovoj akciji, koje je dalo 10 svojih trimera, gde su njihovi radnici ovde i njihovi traktori da izvuku to sve što ćemo mi šiblje napraviti danas ovde, granje, smeće i tako dalje. Pošto 5. juna je bila akcija Očistimo Srbiju, zašto tog dana niste organizovali ovu akciju nego nedelju dana kasnije? Dobro pitanje. Baš iz tog razloga, zato što je to neka akcija na nivou Srbije, pa nama nije potreba niko iz Republike da kaže šta treba da radimo i gde treba. I zato smo baš namerno izabrali ne taj datum, nego ovaj datum i da pokažemo da smo sami u ovoj akciji i koliko nas ima omladine iz ove opštine i kako možemo da se sastanemo oko jednog cilja i sve to lepo da sprovedemo, a vidjet ćete i posle šta smo uradili. Pored nas se nalazi predsednik studentskog kluba Kovačica i jedan od organizatora. Pa kako vama se čini ova akcija? Pa čini mi se uspešna do sada. Evo, možete da zabeležite koji kadar, pa vidjet ćete da je uspešna akcija. Imamo veliki odaziv ljudi, imamo iz Debeljače, Idvora, Uzdina, Crepaje i puno iz Kovačica mladinaca. Da li ćete i sledeće godine nastaviti sa ovakvom akcijom? Pa ako mladi budu zainteresovani, na tebi čini ova akcija? Mislim da je dobro organizovati ovako nešto zato što je već zaraslo i zapušteno i treba uraditi ovako nešto. Pa okej, pošto zajedno smo sve odradili, usput smo se i družili, očistili i mislim da izgleda lepše, da možda se koristi za druge stvari, da se družimo tu, okupljamo i... Meni je super ova akcija, zaista je ovo korisna stvar jer zaista je vreme da se ova šumica dovede u red. I da može da se radi nešto. S njim je zaista bilo ono zapušteno jako. Drago mi je što se odazvalo puno omladinaca, tako da ja mislim da će ovo sve ekstra ispasti na kraju.
Šta je cilj ove akcije? Pa cilj je pre svega da očistimo ovu našu lepu šumicu, da sutra može svako od nas da dođe ovde da se prošeta, da se prijatno osjeća, da sedne. Možda ćemo posle opet na inicijativu nas mladih, ako uspemo, uz podršku nekih firmi, da napravimo neke letnjikovce u sred šumice, da može da se dođe tako na neki odmor, da se malo sedne popodne, uveče mladi.